Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To je nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokrit ću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrim njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Oho, iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo, baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Oho, dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torta je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. O da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? A jadan Danny? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. O, kako slatko. Svaka čast, Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak. Marshmallow.
Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O, da, pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. O, došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Bum! Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno! Koliko kokica? Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj! Korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovde? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovde? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. Da, to je neverovatno. Ovaj burger je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Jao, izvini, Barney. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. Da vidimo šta je tamo. Super!
napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Što? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učini i kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. I sedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvjetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. Slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? Ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? To je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. To je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? Kakao. Super, treba mi to. Imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu.
O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je, ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je, preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, gdje ste odneli moje mlijeko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mlijeko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. A želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od nutele. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspjeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako je. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? Ja sam oduševljena. A gdje leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. Jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow, nikad nisam vidjela to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. Da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. Moj jezik. Zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To.
Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja... Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu, samo mi jezik nemo otkinuti. Joj. Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavom? To je easy. Sad sam savlepljiv. Fuj. Pa dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. Evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. Da, divno. Šta me tako gledate? Jao, izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups. Jao, trebalo je da padne par centimetara niže. Ali, barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Hajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jao, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sofi, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jao, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam. Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štepići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da ću to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jao, rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jao, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar.
Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi. Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Kventine, jao, nije uspelo, ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. A tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super! I jao, kako čudno. Kakvo neobično dejstvo. Ali i dalje ukusno. Kventine, sada ti. Lako. Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. Da, divno. Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel. Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam željna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jau, šta je sa mnom? Čini se da se dešava nešto čudno. Kakav užas. Sophie se pretvorila u... Stavite, gdje ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrejati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sophie, sad je tvoje da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo. Gledajte. Nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. Da, to je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. Vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neće moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. Šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se u challenge-u. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru.
neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. A, to je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali Sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to Sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što Sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je Sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone, sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika i to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Stvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. Da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. Kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, Bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, Baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo Sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. A to je bakino piće. Super!
Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna, ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je Sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je Sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Fuh, gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo Sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margo. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir zgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da sam malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde. Ejoj,
pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije nedostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, iz sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir i dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to! Kakav divan dan, Sreda. Ajde da podignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam ništa. Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. O, sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam braj. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa. To? O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to. Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow,
To je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gdje su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gdje? Da vidimo. Wow, zlatna krofna, super. Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Stani, lopove! Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo. Ukrali su mi krofnu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se. To je jako smišno. Eci, peci, ti si mali. Ej. O, sirovi krompir. To je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno. Ja, nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. O, hvala. To je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ako ovdje ne htio da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti. Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super.
Da, znam. Ajoj, moji zubi. O, ne. Da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno! Mandy, pomeri se! Moram da slikam to! O, takva si lepotica, Jane! Jako smešno! Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O, ne! Bože, to su ostrige! Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O, ne, neću ih ni probati. Loser! O, a ja ću da ližem? O, ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O, ne! Uhvatili su nas. Dobro. Igramo pošteno. Hej, čekaj. Vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci, super, bravo. O, ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Moja lutica, što? Evo mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovde. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O, da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovde. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti. Šta radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da, ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Awesome! Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da! Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali taš nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite, šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da?
Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma. Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, marš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice! Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa, koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikat ću, a zatim smanjiti. Da, to je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes. Tako je. O, da, divno. Baš mi se sviđa naša soba. Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? A, šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Ćao, hoću da mi bude ovdje udobno i lepo. Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas. Sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Awesome! Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo. Ovdje će biti police. Da, tako je. A malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštare. Stavit ću kadu i gotovo. Super. Trenutak. Yes. Imam malo para. Mislim malo više. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Što? Šta ja da smislim? O, imam ideju. 1, 2, 3. Da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepa. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako. Odlično ispada. A baš sam zadovoljna. Soba je spala tako šarena. Super!
Ali, to još nije sve. Dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću je po podu. Tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Aha, tako, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledala će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte, smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću sve lepkom. Aha. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. O, imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu. Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa. Gotovo. Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Aha, skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. O, preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupaći kostim. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. Aha, iseći ću balon. Aha, malo ovdje. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme je da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? Sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato. Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super. A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod novčića. Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno ispalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavaća soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslačica? Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovdje. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha,
ću boje i još ćemo vidjeti ko će biti bolji. O, samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću nešto izabrati. Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje. Super! Savršeno! Smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. A treba malo prošetati. Aha, skupit ću pijeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pijesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo sopstvenu plažu. A od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku. Aha, zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška. Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da, samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota. Jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću sve popraviti. Imam jednu ideju, ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze i seći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako. Pogledajte kako lepo ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. Imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jau, malo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super. Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli.